Jedini uzdržan prilikom glasanja većnika da se sa dnevnog reda skine tačka, odnosno izveštaj o zapošljavanju javnim ustanovama i institucijama, bio je Zoran Despotović, koji je nakon sednice izrazio svoje nezadovoljstvo jer se, kako kaže, ne zna ko je napravio propuste prilikom zapošljavanja u turističkoj organizaciji i biblioteci i koji su to propusti. Hoću da kažem da sam nezadovoljan samim tokom predloga ove tačke, jer ja sam predložio da se izveštaj dobije iz turističke organizacije i biblioteke, da mi se da oko primanja, vezano je za konkursnu dokumentaciju i sve ono što sam tražio u 20 tačaka. Svi smo to dobili, od prilike negde oko stotinak strana. Žao mi je što o tome nismo komentarisali, jer nadležnost opštinskog veća i jeste i kod prijema, odnosno predlaganja direktora turističke organizacije, i da znamo šta se to dešava ne samo u te dve ustanove, nego u svakoj ustanovi koja je nadležna opštine, odnosno predlogom veća i skupštine. Nažalost, kažem, preglasali su mi, ja sam ostao sam, voleo bih da je ta tačka došla i zbog vas koji su novinari prisutni, naravno i zbog javnosti, da zna o čemu se to radilo u turističkoj organizaciji i biblioteci. Ovako nismo imali prilike, jer su me kolege preglasale, ja sam ostao uzdržan iz razloga toga, a kažem, voleo bih da od nekih narednih sednica ta tačka dnevnog reda bude na dnevnom redu, da upozna se i javnost i građani zbog čega smo to radili, ne lično zbog nekog direktora koji je radio posao časno i pošteno, nego zbog onih svih radnji koje su dešavale u turističkoj organizaciji biblioteci. Predsednik opštine Vladimir Babić kaže da se tačka odlaže zato što je tužilaštvo već upoznato sa celokupnom situacijom. I da su zvanični zahtevi za postupanje tužilaštva već pokrenuti za ove navedene ustanove, smatramo da nije bilo potrebe da se danas iscrpljujemo, jer ako ništa ovim trenutkom, to je s vašim prenosom ovih činjenica, ne može tužilaštvo da nije upoznato, da treba da reaguje po svim ovim navodima za koje smo čuli. Također, Babić još dodaje da je u prethodnom periodu opštinu Prijepolje dva puta posetio načelnik okruga od koga je lokalna samouprava zatražila pomoć.